Dobrodošli u još jedan Telkast. Danas govorimo o funkcionalnom pristupu zdravlju koje ne postavlja pitanje šta nam je, nego zašto nam je. Dakle, bavit ćemo se time kako ceo organizam funkcioniše, ne pojedinačni simptom, a doktorka će nam i objasniti šta je zapravo funkcionalna medicina, koja je razlika u odnosu na konvencionalnu medicinu, koliko je verujemo. Naša gošća je doktorka Milka Popović. Ona je sertifikovani praktičar funkcionalne medicine u kliničkoj praksi. Doktorka, dobar dan i hvala mnogo što ste moja gošća. Dobar dan, hvala na pozivu. Vaš profesionalni put, evo čisto da i gledalci i slušalci upoznamo sa vašim radom. Vi ste diplomirali medicinsku biohemiju na Kraljevskom koledžu univerziteta u Londonu. Tako je. Svaka čast. Ja sam I vi ste biohemičar ste, da. Najmlađi doktorant, bili ste asistent na istom fakultetu na predmetu farmakologija i postali ste sertifikovani praktičar funkcionalne medicine, imate sertifikat Instituta za funkcionalnu medicinu na Floridi. I svaka čast zaista na tome i imate postdiplomski studij iz nutricionalne terapije. Ste završili takođe u Velikoj Britaniji. I sada kada ste vi to sve završili, zapravo, ajde da se vratimo malo korak unazad. Zašto ste vi izabrali baš funkcionalnu medicinu tada, pre 20 godina, gde je to uopšte bilo slabo poznato? Dakle, ljudi i lekari nisu znali ovde. Tek sada kod nas se sve više govori o tome, da skoro ni ovde to nije bilo poznato. Verovatno to datira još iz mojih studentskih dana, pošto sam studirala medicinsku biohemiju. U Engleskoj medicinska biohemija nije kao u Srbiji laboratorijska medicinska biohemija, nego se više bavite biohemijom raznih patologija, znači bolesti. I vi izučavate zapravo sve bolesti kroz te biohemijske procese. Mene to jako zanimalo i vrlo verovatno je to negde bio okidač zašto me dalje zaintrigirala funkcionalna medicina. Ishrana mi je uvek bila nešto što me takođe zanimalo, a to je jedan jako važan alat u terapiji kod funkcionalne medicine, uopšte kod tog pristupa i nekako valjda taj spoj medicinske biohemije i ishrane i to je, prirodno sam nekako ušla u to. Jedan u stvari kolega iz Londona me zaintrigirao, zajedno smo otišli na Floridu i ta predavanja smo slušali i onda tu edukaciju završili. Dobro. I kako biste vi ukratko objasnili nekome šta je znači, funkcionalna medicina nije alternativna medicina. Dobro. I to nije nikakva grana medicine. To je jednostavno pristup gde bolest ne uzimamo kao izolovan problem, nego pokušavamo da sagledamo zašto je došlo do bolesti. Znači, funkcionalna medicina je praktično pristup koji bi trebao da bude nadogradnja konvencionalnoj medicini. I uvek tražimo uzrok nekog zdravstvenog problema. Dakle, vi lečite uzrok, a ne posledicu. Pa gledamo da pronađemo uzrok i da na taj način stabilizujemo zdravstveno stanje kod pacijenta. Je li to razlika? Koja je razlika u odnosu na konvencionalnu medicinu? Konvencionalna medicina je neprikosnoveno važna, zato što je prvenstveno najvažnija za neke akutna stanja, za urgentne situacije, za intervencije, je li tako? Tu funkcionalna medicina nema mesta. Ali kod hroničnih stanja, kod hroničnih bolesti ili stanja, funkcionalna medicina ima apsolutno mesta. Jer u konvencionalnoj medicini, ako imate neku hroničnu bolest, recimo hipertenziju, vi ćete dobiti lek za hipertenziju. U funkcionalnoj medicini mi ćemo gledati da pronađemo šta još može biti uzrok zašto je došlo do hipertenzije. O tome se radi. Znači, naravno da lek nije nešto što se zaobilazi, ali neki stil života koji pacijent može da promeni, da sebi dodatno pomogne. Mnoge bolesti hronične su danas i reversibilne, znači mogu da se nekako vrate, da se vratite u neko zdravo stanje. Naprimjer, daću vam primjer, dijabetes tip 2 je postao bukvalno epidemija. To više nije stvar da li nosite neki gen i da li imate predispoziciju za tom bolešću, to je bolest današnjice. Zato što stil života koji živimo, ne možemo da očekujemo ako svi živimo slično i hranimo se slično, vrlo je moguće da ćemo imati bolesti koje prosječan čovek ima. Tako da to su neke stvari. Ja sam u svojoj praksi jako puno primjera imala gde smo mnoga stanja mogli da vratimo u neke optimalne, da kažem, funkcije. Da, dobro. I sada kako to izgleda? Evo, ja sad prvi put dolazim kod vas. Kako izgleda pregled? Ovako, pregled je vrlo detaljan u smislu da zahteva jedan razgovor od sigurno sat i po vremena, gde pacijent dolazi i sa svojom dokumentacijom, ako je ima. Osim toga što se razgovara o tome kakav zdravstveni problem ima, mi se vraćamo mnogo godina unazad do toga, da bi došli do možda neke karike kako je moglo da dođe do toga. Znači, i zdravstveno stanje u detinjstvu i u pubertetu je bitno i kako se čovek hrani
hrani, kakve ima simptome, od kad ima te simptome, kakav mu je sistem za varenje, da li pije neke lekove, da li uzima neku suplementaciju, kakva je istorija bolesti porodice. Znači, to su sve jako važna pitanja koja se postavljaju. Nakon te, da kažem, inicijalne konsultacije, pored možda dokumentacije ili ako pacijent ima već neke analize koje je uradio, ja obično predlažem da se urade neke analize. Uvek počinjemo naravno sa nekim osnovnim laboratorijskim analizama ako ih nema, zato što one mogu da nam puno toga kažu šta se trenutno dešava. Zato su važne. Ali često dajemo savete malo da se urade neke dublje pretrage. To su te pretrage laboratorijske analize funkcionalne medicine koje mogu dublje da nam kažu kakvih disbalansa postoji. A kad kažete dublje, mislite na ćelijskom nivou? Tako, jeste, to su uglavnom analize, razne su analize u pitanju, ali uglavnom su analize koje mogu da ukažu na nutritivne, metaboličke probleme na tom nekom ćelijskom nivou. Onda možemo da radimo toksikološke analize gde gledamo opterećenje toksinima kao što su toksični metali, pesticidi, mikotoksini. Onda možemo da gledamo hormonske analize, ali ne mora nužno biti klasična hormonska analiza. Možemo da gledamo metabolite tih hormona. To je recimo jako važno i danas se jako puno gledaju te pretrage, naročito recimo kod žena koji su na supstitucionim terapijama, recimo bioidentičnim hormonima. Važno je znati kako ta žena metaboliše svoje hormone, i estrogen i progesteron. Onda recimo rade se analize mikrobioma creva ili razne genetske analize koje mogu da nam ukažu na neke potencijalne, da kažem, predispozicije za raznim bolestima. Eto, to je nešto onako... Da. I onda šta se onda dešava? Dakle, kada dobijete te analize koje treba sačekati... Jeste. Dobijemo jedan pregled... Ja sam bila kod vas, samo kažem našim slušalcima i gledalcima da i to sam bukvalno sam knjigu dobila. Od mene, jel da? Da, od vas, kako to izgleda. Znate kako, meni kad stignu svi ti nalazi, ja se uvijek šalim i kažem, ja onda stupam na snagu, ja sam kao Sherlock Holmes. To bukvalno, ta analiza tih nalaza i pisanje programa traje sigurno mnogo duže nego što je bila inicijalna konsultacija, gde ja praktično sabiram stanje pacijenta, njegove nalaze i ja negde, valjda zato što sam i biohemičar, pa mi je to još više nekako blisko, ja gledam moje pacijente dosta kroz tu neku biohemiju i onda iz toga gledam da napravim neki maksimalno personalizovan plan i sve zavisi šta je bio problem, ali i po pitanju ishrane i po pitanju suplementacije, uopšte nekog saveta za stil života. Dakle, ono što je moj utisak da svakom pacijentu pristupate individualno. Apsolutno. Ne dajete svima isto, ko što mi sada primenjujemo. Svi piju svakog dana, ne znam, vitamin C, D i mislimo da je to dovoljno, a zapravo svakom organizmu možda drugačije nešto prije. I tako jeste, apsolutno. I to jedna veličina ne može da bude jednaka za svakoga. Ono kao one size doesn't fit all. To je to. I to je ono što ljudi često ne znaju. Zato su te društvene mreže danas, često me pitaju da li je to dobro ili nije dobro. To je mač sa dve oštrice, realno. Zato što s jedne strane društvene mreže i uopšte ta digitalna, da kažem, medije, to je dobro. Zato što vi možete mnogo toga da saznate i čak možete i da se nešto osnovno i edukujete, što ranije nismo mogli. Tako da ima to svojih prednosti. Ali s druge strane ima dosta mana zato što se taj kontent ne odnosi personalizovano na nekoga, nego je opšta preporuka za ljude. Znači, ako imate neki zdravstveni problem, oni će vam reći možda taj suplement je dobar ili ova ishrana je dobra, ali to nije tako. Znači, to treba da se individualizuje i tu treba stvarno biti dovoljno, treba da filtriramo te informacije i treba da negde koristimo tu neku samokritiku, da sami negde dođemo do zaključka da li je to realno ili nije realno, da li je to naučno zasnovano, to što je rečeno ili nije, i da se posavetujemo sa stručnjakom. Znači, s jedne strane nije loše čuti sve to, ali nikako ne primjenjivati sami terapiju, zato što ste čuli da je ovaj magnezijum dobar ili kolagen. Evo sada je to popularno, dakle i svi izbacuju kolagen, različite su kompanije u pitanju
I svi ga koriste. Dakle, ja gledam u mom okruženju, dakle, žene piju taj kolagen misleći da će to da im... Ne može ništa da šteti, da vam kažem. Ja ne mogu da kažem sad to sve, ima to svoje, to je i propaganda malo i sve, ali kolagen kao kolagen nije loš. Samo se postavlja pitanje koliko će se iskoristiti u vašem telu. To je osnovno pitanje. I sad imaju neki preparati koji su kao peptidi, koji su sigurno bolji nego što su ranije bili samo kolagen preparati. Sve zavisi, može da ima smisla, ja mislim da da, ali opet, kako kažem, ako uzimate nasumice, neće vam ništa škoditi. A znate što me zanima sada? Dakle, vi kada odredite te suplemente, osoba kada koriguje ishranu, da li ona ipak mora da se konsultuje sa svojim lekarom, pogotovo ako ta osoba možda ima neke pridružene bolesti ili hronične bolesti? Da li u tom trenutku ipak će morati da promeni neku svoju osnovnu terapiju ili ne? Ovako, prvo, kada dajemo predlog suplementacije, imamo dve mogućnosti kako to možemo da radimo. Naravno, imamo taj put koji je možda malo sporiji kada ne radimo dublje pretrage, pošto te dublje pretrage stvarno su i koštaju, nisu, mislim, jeftine i ne može svako možda ni da priušti to sebi, ali naravno na osnovu anamneze, samo kako se pacijent osjeća i nekih možda osnovnih analiza možemo da steknemo utisak šta bi možda tom pacijentu trebalo i mi možemo dati neku osnovnu, da kažem, suplementaciju koja ne može da smeta, ali tu moramo vrlo voditi računa sa dozama. Znači, ne možemo ići sa nekim većim dozama koje bi nam možda dopustila analiza kad uradimo neku specifičniju analizu, jer ona može dosta toga da nam kaže stvarno i šta treba i koliko treba i koji oblik nečeg treba i tako dalje. I sad, ako krenemo u tu suplementaciju, bilo da je spori put ili brži put, mi pratimo prvo, sve zavisi kako zdravstveno stanje problem ima pacijent, ali naravno da ja uzimam u obzir koje lekove pacijent uzima i znam kakve su interakcije i vrlo vodim tu računa da ne dobije pacijent te neke možda suplemente koji ne bi išli uz njegovu terapiju, s jedne strane. S druge strane, obično su to ljudi koji imaju redovne kontrole kod svojih lekara i uvek ja napomenem da treba da obaveste svoje lekare i uvek dobijam pozitivno, moram da kažem, neke komentare, zato što često lekari nemaju vremena mnogo da se bave pacijentima u tom smislu kao šta sad treba da jedete ili možda i ne znaju uvek svi, sve zavisi, tako da to je neka nadogradnja i to uglavnom je pozdravljeno, moram da kažem. A koliko uopšte naši lekari su upoznati sa funkcionalnom medicinom? Da, ja kad sam počinjala ovaj posao pred 20 godina, mogu da kažem da sam bila vrlo usamljena i da mi je to bilo jako žao, jer su mi u tom trenutku, kao što mi i sad, meni su potrebni lekari specijalisti jer imamo različite pacijente i uvek je dobro raditi u saradnji, nekako gledati pacijenta iz više uglova i sad, evo da kažem, poslednjih možda 3-4 godine, ja imam kolege koji su različitih specijalnosti. Imamo hematologa, endokrinologa, ginekologa s kojima sarađujem i s kojima možemo, da kažem, zajedno da radimo vezano za nekog pacijenta. I to je mnogo dobra stvar, zato što je to u stvari jeste poenta. To jeste poenta, jer vi kad pogledate funkcionalne medicine, imate Department of Functional Medicine na Cleveland Clinic u Americi, gde je dr. Hyman otvorio taj sektor za funkcionalnu medicinu, gde su lekari svih specijalnosti i bukvalno oni rade na jednom pacijentu više lekara i to jeste cilj. I to jeste. Pa da, evo kad ste mi pomenuli da u Londonu oni su uveli na medicinskom fakultetu sada predmet funkcionalna medicina. Jeste. Ona se zove, moj sin je 5. godina fakulteta na Imperialu u Londonu i on je recimo u 1. i 2. godini imao predmet koji se zvao personalizovana medicina i medicina stila života. I to je 2 godine slušao. I znači danas budući lekari u Velikoj Britaniji definitivno imaju svest o ovome i to jeste poenta. Znači oni će moći sutra u svojoj praksi, bilo da su kardiolozi, endokrinolozi, koje god specijalnosti, oni će moći da ovaj pristup primene i to jeste poenta. Kakav nam je stil života? Koju biste nam vi ocenu dali? Da, pa generalno nikada više nismo znali o zdravlju i nikada više nismo imali hroničnih bolesnika. Ne samo mi, nego uopšte u svetu je to jedan trend i ja mislim da je tu ishrana ključni krivac, ultraprocesovana hrana s jedne strane, a drugi veliki krivac je brz život, način života, veliki psihički stres i te dve kad se udruže, to je jednako hronična bolest. Da.
A kako to smanjiti? Dakle, kad kažete, mislim, lekari obično kažu nemoj da se stresiraš, Da, zdravo to se je hrani. teško reći, da. Stvarno, ali ne, teško je primeniti. Lako je reći, ali teško je primeniti. Zaista, ako mi vodimo neki život, ne znam, bavimo se svojim poslom, treba odgajati decu, mislim, brinuti, voditi kuću i sve ostalo, nije lako i reći sebi neću da se nerviram. Naravno, ali ono što mislim da je ključno, ja sad ne pričam o nekim zdravim namirnicama koje su egzotične i skupe i tako dalje. Govorimo o nekoj bazičnoj, osnovnoj, pravilnoj ishrani koji svako od nas može kod kuće da primeni. Vi to pogledajte znači šta? Dakle, to su ti obroci gde moramo da imamo, ne znam, 3 obroka, 2 užine? Pa, na primer, zavisi opet od čoveka do čoveka, ali definitivno da izbegnemo jutarnji odlazak u pekaru. To je danas, kad pogledate našu populaciju, to je prosto normalno. To je prvi i osnovni greška. Vi ako popravite i očistite svoju ishranu i maksimalno jedete celovitu hranu koja je u svom prirodnom obliku, to znači to, da nije ultraprocesovana i manje šećera, vi ćete već 50% da se osjećate bolje. Druga stvar je higijena spavanja. Jako je važno da imamo redovan i normalan san koliko možemo. Mislim, da imamo 8 sati, 7 do 8 sati sna, da imamo redovnu fizičku aktivnost i to su 3 stvari koje su, kako da kažem, možda 3 stuba glavna. Naravno, to psihičko stanje je isto jako važno i ukoliko imamo tu nekih problema, treba i na tome da radimo. Tako da to su... Sad moram da vas pitam onako po segmentima, što bi se reklo, pošto vaši pacijenti, dakle, nisu samo zdravi ljudi koji dolaze kod vas, nego dolaze razni, dakle, oni koji nisu. I kada sam rekla da ćete vi biti moje gošće, onda bile su moje drugarice neke koje su rekli, jao, pitaj, molim te za perimenopauzu, šta se tu radi? Pa su me onda rekli, pitaj za autoimune bolesti. Koja je razlika u pristupu? Šta tu treba da radimo? Evo, ajde prvo da kažemo ako već pričamo za perimenopauzu, suštinski promjena hormona se dešava 10 godina pre nastanka menopauze i to je normalno. Ali ako imate jake simptome, znači da nešto ne radite baš dobro. Mislim, neke žene uđu u menopauzu mnogo lakše, neke teže. Znači, što teže ulazite, znači da je ta oscilacija hormona veća, verovatno, i taj disbalans veći. A zašto je došlo do disbalansa? To su svi ovi koraci koje sam malo pre pomenula. Tako da, u suštini, danas funkcionalna medicina pristupa tome tako što tu je jako važno isto kakvu ishranu žena ima. Takođe, upotreba bioidentičnih hormona apsolutno ima smisla. Nema potrebe da žena pati, da ima simptome. Hormoni nam negde orkestriraju naš metabolizam i ako to na vreme, da kažem, optimizujemo i što duže imamo tu neku potporu, manje ćemo imati drugih nekih bolesti koje nastaju posle menopauze. Znači, nema potrebe da imamo osteoporozu, kardiovaskularne bolesti. Znači, sve to može da se odgodi. Bioidentični hormoni, po meni, su nešto što apsolutno ima smisla. Sad, ako se oni koriste, oni isto takođe moj neki pristup je da žena svaka treba da se proveri i hormonski status i metabolizam hormona. To su neke stvari koje rutinska laboratorija ne proverava, zato što kroz to lekar može da vidi kako metabolišete te hormone. Zašto je to bitno? Zato što se obično plašimo onih nuspojava estrogena, znate, karcinom dojke ili drugi karcinomi koji su prouzrokovani estrogenom ili progesteronom. Vi možete kroz ovaj test, kroz ovo testiranje, da vidite da li metabolišete više u prilog dobrog ili lošeg estrogena. Ako je slučaj da metabolišete estrogen u onaj loš estrogen, postoji intervencija dijetetska i suplementacijom čak, da vi možete svom telu da pomognete da taj metabolizam uzme bolji kurs. Znači, bukvalno možemo da manipulišemo, jer u suštini to je nauka, to je čista nauka. Tu u Americi vidite žene koje imaju karcinom dojke, često dobijaju suplement indol 3 karbinol. To je supstanca iz brokolija koja zapravo pomaže metabolizmu estrogena. Tako da to uopšte, žene treba da jedu brokoli. Dajte onda to da simplifikujemo. Sve te sumporne te, da kažem, povrće koje pomaže detoksikaciji zapravo estrogena. Jer zašto dolazi do karcinoma dojke? Uglavnom je možda 10% samo genetika. Samo 10%? Ostalo je sve loš metabolizam estrogena. Znači, ne metabolisanje adekvatno. Da.
to jeste. Tako da ima tu jako puno stvari koje možeš. Što se tiče autoimunih bolesti, generalno meni dolaze jako puno pacijenti sa tim problemima kao što su autoimune bolesti i druge neke hronični problemi. Šta su okidači? To me često pitaju. Okidači, jako je teško reći šta je tačno okidač. Definitivno je delom genetika, genetska predispozicija, ali mislim da je veći udeo možda okoline u kojoj živimo, hronični stres, koji utiče na regulaciju naših hormona, našeg imunog odgovora, infekcije, na primjer bakterijske, virusne, parazitske infekcije koje mogu da poremete imunološki odgovor i da dovedu do autoimunosti. Zatim, treba da postavimo pitanje kad neko ima autoimunu bolest, kako su njegova creva? To je jako važno, zato što creva su vam 70% imuniteta. I ako na nivou creva nešto ne valja, često ljudi sa autoimunim oboljenjima imaju poremećaj crevne flore paralelno, ali to je također nešto zbog čega možda i možete imati i propusna creva. Ako imate propusna creva, onda praktično sve hemikalije i uopšte toksine koje unosite putem hrane, pića i ostalo cure kroz creva u cirkulaciju i dodatno mogu da pobune vaš imunološki sistem. Tako da moramo da postavimo sva ta pitanja kad neko ima autoimunu bolest. A pacijenti sa malignitetom? Onkološki pacijenti, apsolutno da, apsolutno može da im se pomogne. Samo neki moj pristup u generalno suplementaciji za vreme hemoterapije nikada. Eventualno kada se završe ti protokoli može da se krene sa neko, naravno ishrana od početka. I sada, tačno je to da ima tih suplemenata gdje uzimamo na svoju ruku, ali se ne osjećamo bolje od njih. Ne osjećamo se pozitivnije, nego baš naprotiv. I umorno, i nemamo elana, i nemamo snage. Je li to moguće da nam se desi? A da uopšte ne možemo da shvatimo i kažem sebi, ok, pa čekaj, ja uzimam sada sve te vitamine i ne osjećam se bolje. Sve zavisi. Sve zavisi da li ste se osjećali tako pre njih, pa onda dok ih uzimate nemate nikakav efekt. Apsolutno može to da se desi, zato što vjerojatno ste uzeli nešto što možda i ne treba. Da. Treba isto voditi računa da se ne uzimaju prekomerne količine nečega, jer često su vitamini i minerali u nekoj sinergiji. Pa, na primjer, evo daću vam primjer, uzimate velike količine cinka, to nije dobro, ali onda možete da uđete u deficit bakra. Jer su to dva minerala koja se moraju da se nekako balansiraju. Često sa cinkom ide malo i bakra, recimo 10 mg cinka mora da nosi 1 mg bakra, na primjer, i tako. Ali generalno znači da vjerojatno ne uzimate nešto što vam zapravo treba. Imate recimo ljude koji imaju neke mutacije genetske, ne znam da li ste čuli za onu MTHFR mutaciju, to je problem u metilaciji. Metilacija je opet neki proces koji je jako važan za opšte zdravlje, ali kod tih ljudi aktivna folna je jedino rešenje. Obična folna nije. Zato je sada kod prenatalnih vitamina često imamo aktivne forme folne, jer ne želimo da razmišljamo uopšte da li žena ima mutaciju ili ne. Želimo da ona kad uzima taj vitamin, da ona koristi tu folnu kiselinu. Tako da mnogi vitamini neće raditi kod takvih ljudi. Prepostavljam da ste čuli sada da poslednjih godinu dana je popularan onaj nad plus, pa su to uzimali intravenski, pa evo i sada uzimaju glutation s vremena na vreme i tako dalje. Jeste li pristalica? Evo ovako, što se toga tiče, mislim, opet ja volim da proverimo pa da vidimo da li ste za to ili niste. Zato što konkretno NAD, ovako, sad ću vam reći, NAD ili NMN. Ajde, ako NAD plus, onda bi pre rekla da nisam za to da se radi nasumice, zato što možda imate neku tumorgenezu, znači neko tumorno tkivo, da ne znate da ga imate i vi ga hranite. Tako da nije ni to dobro. To sam slušala na kongresima, iskreno govoreći. Tako sam došla do zaključka da stvarno ne treba davati nešto što postiče rast tumora, na primjer. Što se tiče glutationa... Dakle, ne sme da se uzima na svoju ruku. Da. Čuo sam drugarice, uzela, super se osjećam. Treba proceniti. Treba proceniti da li ste za to. Sad, lako se i to procenjuje. Glutation, s druge strane, ne može baš mnogo da vam škodi, da hrana koju vi jedete vam pomaže da sintetišete sami taj glutation. Često ljudi u današnje vreme imaju manjak. Moram da kažem, kad god radimo analize, često nalazimo deficit ili na donjoj granici. To je brz život, stres, loša ishrana i nespavanje i sve ostalo i možda i bolesti. Antibiotici često iscrpe taj glutation iz naše jetre.
Tako da sama intravenosna dobijanje tog glutationa ima smisla ako ste u deficitu i želite brzo da ga nadoknadite. Mislim da treba gledati dugoročnije, da treba da radite na tome da non stop produkujete taj glutation adekvatno, tu je ishrana. Opet se vraćam na brokoli i te, znači sumporne jedinjenja u kupusarama, luk, prazi luk, beli luk. To vam je hrana koja sadrži cistein, odnosno polazne jedinjenje od koje naše telo pravi glutation, ali i s druge strane u praksi sam videla da je bolje uzimati kontinuirano neke prekursore za proizvodnju glutationa i ponekad glutation nego samo intravenosno. Šta se dešava? Neko ko dobije intravenosnu terapiju, on bude okej i on nadomesti te depoje, ali vrlo brzo se isprazni. Da. Tako da treba raditi na na prirodi. Ali recite mi, posle uzimanja tih suplemenata, kako bi trebalo pacijent da se osjeća? Vrlo je individualno. Kada je maksimalno personalizovano, ja vidim jako dobre rezultate. Kad tačno znamo šta gađamo i šta radimo. Se to menja na svakih par meseci? Da, naravno, nema smisla. Vi ne možete piti, prvo ne treba da pijete jedno te isto dugo vreme. Obično se propisuje na 3 meseca i onda se vidi kakva je situacija. Da li se ide na pauzu ili se nastavlja. Ako se nastavlja, obično se dosta stvari oduzima, smanjuju se neke doze. Znači, gledamo kako da opet shodno tome kako se pacijent osjeća, od toga zavisi šta će ići dalje. Ali nalazi dugo služe kao neki reper gde su problemi, gde su disfunkcije. Jer te disfunkcije se lako ne prevazilaze. Znači, treba vreme. A kako, sad ono što me zna, šta vas pacijenti najčešće pitaju? Šta me pitaju? Da. Pa meni dolaze najčešće pacijenti kad nemaju kud, nažalost. I onda kako mogu svoj zdravstveni problem da rešim. Bili su kod lekara, to nije nikakva patologija, da li je hronični umor, da li je, neki digestivni problem i traže neko rešenje. I onda idemo zajedno. To je ono što pacijent postaje aktivan učesnik kod mene. Nije neko ko dođe i dobije i sluša, razumete? Nego on mora da postane aktivni učesnik i meni je cilj da ja njega naučim kako da on osluškuje svoje telo i da kako da osjeti šta je za njega prava stvar i da on posle ne mora više da dolazi kod mene. Pa to vjerovatno postoji i bolesti, to i nije bolest. Znate onaj sindrom nervoznih creva? Jeste, svi su deklarisani kao IBS kada nema patologije na nivou creva, a imamo jako puno ljudi koji imaju neki digestivni problem. Ima, baš u mom okruženju, dakle, majka koja ima taj sindrom nervoznih creva, ali sad i sin koji ima 10 godina isto ima to. Dobro, tu sad budu različiti uzroci. Često je ta komunikacija mozga i creva jako bliska, tako da recimo kod nekih anksioznosti, psihičkih možda osetljivosti senzitivnih osoba jednostavno reaguju crevima i to može biti, a mogu biti opet i neki uzroci u crevima koji opet možda reflektuju se na psihu. U svakom slučaju mnogo je uzročnika nervoznim crevima. To hoću kažem, samo što su možda dijagnoze iste. Etiketa je ista. Ko više vodi računa o zdravlju, žene ili muškarci? Da vam kažem, što se tiče preventivnih pregleda, znači ljudi koji dolaze iz preventive, imam više muškaraca. Verujete? Ne mogu da verujem, zato se baš iznenadila. Da, što se tiče preventive. Pa dobro. To je neverovatno, ali imam više mušku populaciju srednjih godina koje dolaze za svoje zdravlje. Mislim da žene bi rado došle, ali možda nemaju vremena. Pa da, možda nemaju vremena ili... Ali vidite, muškarci možda se plaše lekara, ne vole da idu kod lekara, pa onda zbog toga ide bolje sprečiti nego lečiti. Više ima muškarca što tiče preventive. Ali koje su, i kada pričamo o toj ishrani koja je izuzetno važna, koje greške mi pravimo, dakle osim te pekare, ali šta još pravimo greške u ishrani, a da možda nismo ni svesni toga? Imamo mnogo skrivenih šećera i nismo svesni da ih unosimo. Naprimjer, razni sosevi, tako. Hranjenje u restoranima je veliki problem današnjice. Mislim da posle korone jako puno ljudi počelo da poručuje i da navikli su na Volt i Glovo. Da, i to je isto veliki problem. To je obično neka brza hrana i tu se dosta prave ove greške. I u principu to je to. Mislim, ali to je dovoljno. Da, pa to je dovoljno, da. A kada kažete, dobro, brza hrana, ok, to treba izbjegavati svakako, ali šta još
treba izbjegavati kada je ishrana u pitanju? Jo, znate šta, kad kažete nekom nemoj jesti ovo, nemoj jesti onda, čovjek je živ i treba da živi. Znači, ja kažem, treba barem 80% da vodimo računa, ali treba ponekad i da uživamo i to je okej. Kako bih vam sad rekla da alkohol isto je nešto što sad nova nauka pokazuje da nije dobro da se konzumira svaki dan, a opet, evo i ja volim da popijem čašu vina. Znači, hoću da kažem, nije to nešto što sad, bilo bi idealno da ne pijemo alkohol, na primjer, ili da ga ređe pijemo. Da li moguće da od jedne čaše vina, ako point se popi... kontinuitet nije dobar. Znači, malo po malo, to je problem. Iako Svetska zdravstvena organizacija kaže određen broj tih unita nedeljno, ali svejedno, alkohol, mislim, nije dobar za kogniciju, za mozak. Ali generalno koja hrana? Pa u principu, kao što sam rekla, šećer, ultraprocesovana, sve to što je gotovo, razumete? Ta gotova neka hrana, grickalice, sokovi, to sve neke skrivene, prazne kalorije, da kažem, to je najveći problem. Doktor, kako da prepoznamo da nam telo šalje signale da nešto nije u redu? Pa samo treba slušati svoje telo. Mislim da telo... Jel treba da se obaziraju? Znate kako ima sada, ne znam, kao umoran sam, dobro, to mi je od ovoga. Nekako mislim Nema vremena da razmišljamo o tome, da. A možda bi trebalo zaista da sednemo sami sa sobom i da kažemo trebali bi da odvojimo 10 minuta dnevno da odvojimo, da dišemo sami sa sobom, da malo, što se kaže, razgovaramo sami sa sobom i da osetimo i da sebe pitamo kako se osjećamo, da malo usporimo. Jer ti neki simptomi koji osjećamo, telo je jako pametno. Ono prvo šalje te neke signale pre nego što nastupi bolest. I ne treba to uopšte ignorisati. Treba imati redovne preglede, godišnje, ili na 6 mjeseci, sve zavisi šta i kako, ali to je suština. Treba raditi redovne analize krvi, počev od onih osnovnih i to je neka prevencija. Kada je najbolje doći kod vas? Postoji neka dob kada je najbolje doći ili... Pa ja bih voljela da ljudi dok su zdravi nauče ove principe, jer prevencija je suština. Tako da, nažalost, više imamo onih koji dođu kada imaju već zdravstvenih tegoba hroničnih, ali najbolje je doći kad nemate zdravstvenih tegoba. Preskočila sam i pitanje vezano za imunni sistem. Naprimjer, evo, i meni se desilo da, to je bar moj utisak posle porođaja, da mi je strašno pao imunni sistem. Ali koji su to okidači koji dovode do toga da imunni sistem napada sopstveni organizam? A mislite autoimunost? Da. Pa autoimunost je definitivno, može da bude i ta genetska predispozicija, kao što sam rekla, u kombinaciji sa hronični stres, infekcije, sve one mogu da budu okidači autoimunosti. Ali ako pričate o tome da vam je imunitet oslabljen, taj imunološki odgovor, da se često razbolite, na to mislite? Da. To definitivno može da utiče možda neredovan san, isto problemi sa crevima, često, jer tu vam je imunitet. Znači, često kad imamo te tegobe, disbioze i takve stvari, to isto može da vas predisponira da imate lakše neke druge infekcije. I pomenuli ste to na početku ovog našeg razgovora, uticaj društvenih mreža. I danas zaista svi se nekako informišemo preko društvenih mreža i društvene mreže su postale mediji. I vi vidite tu različite influencere, na primjer, koji propagiraju razne suplemente. Da, to je problem. To je problem zato što je to jedan suplement koji ne znači da je dobar za neko stanje. Znači, onda će se neko prepoznati u tome i reći aha, ovaj suplement radi za mene. Problem je što on može da propagira suplement zašto bi on mogao da bude dobar, ali nikako ne smemo da povezujemo da je on dobar za neko stanje zdravstveno, u smislu bolest. Zato što ljudi se onda identifikuju, jel tako? Kažu, ja imam isti taj problem. Problem je što čovjek može da ima iste simptome, a različite bolesti i stanja. Razumete? Jer možete da imate više... Recimo, dajte nam primjer. Pa, na primjer, možete da imate više simptoma za različite, na primjer, umor ne mora uvek da bude hroničan umor. Može da bude hipotiroz, znači smanjena funkcija žitne žlezde, može da bude, gojaznost, može da bude insulinska rezistencija, može da bude, razumete, onkološki neki problem. Znači, to je problem. I onda morate pronaći zašto ste umorni. To je suština. Tako da filtrirajte to, znajte da je magnezijum dobar je za relaksaciju. Ali tu postoji različito, znam kad ste vi mene pitali, dobro, koji tačno magnezijum piješ? Dakle, tu postoji razlika. Apsolutno, sve zavisi koji nam je cilj. Ali generalno magnezijum oksid je najgori mogući oblik i najjeftiniji.
i okej je za neku, kad neko ima deficit i najjeftinije i hoćemo zbrinemo pacijenta i onda to je oksid rešenje, to je onaj magnezijum direkt u apotekama što se zove. Ali problem sa tim magnezijom što on izaziva nekad dijareju kod nekih ljudi jer on pokreće peristaltiku. To je okej možda za nekog ko ima obstipacije. Kao recimo i citrat. Citrat je bolja apsorpcija, oblik citrat i on isto pokreće peristaltiku i dobro je za ljude kojima to treba. A onda imamo s druge strane isto magnezijum bisglicinat koji je jako dobra apsorpcija, ne utiče na creva i dobar je za nervni sistem, na primjer. Onda imamo treonat oblik koji je jako dobar za fokus, pažnju, dobar je kod starih ljudi, ali dobar je kod ljudi koji imaju problem sa spavanjem, pa da zaspaju, tako. Imamo taurat koji je odličan za kardiovaskularne bolesnike, za ritam srca i tako. Tako da to su neki finese, ali opet kažem, treba voditi računa što Imamo li mi sve te suplemente ovde kod nas da kupimo? Nemamo sve, ali sve više. Ja kad sam počinala pre 20 godina, to je bilo strašno. Ljudi su morali sve da poručuju online. Sad već je dostupnije to, ali i dalje neki specijalizovane preparati nisu dostupni, nažalost. Da, a kada sam govorila o društvenim mrežama, kako tu da razlikujemo taj kredibilan savet, da zaista neko ko nam nešto govori da ima smisla, a da nije od marketinga... Proverite prvo ko plasira tu informaciju. To je jako važno. Da li iza toga stoji neka kuća koja prodaje taj suplement ili, jel to onda je malo više marketička svrha. Pogledajte da li je to neki možda lekar koji je autoritet u na primjer, personalizovanoj medicini ili funkcionalnoj medicini. Takvima bi ja verovala, zato što se obično oni vode tim nekim naučnim, da kažem, istraživanjima. Jako je važno da vidite odakle dolazi informacija, a onda ako niste sigurni, savetujte se. A šta mislite, jesu li društvene mreže dovele do toga da ljudi više veruju influencerima nego lekarima? Pa mislim da je to vrlo individualno, iskreno. Znači, oni koji... To zavisi od osobe do osobe, ali definitivno moram da kažem da mnogo ljudi sad više znaju o zdravlju i to je pozitivno. Tako da je donelo to i nekih pozitivnih stvari. Samo opet neko će to da filtrira bolje, neko ne. Ali eto, apel je da uvek pitajte ako niste sigurni. Je li ima nešto od suplemenata što treba uzimati bez obzira na stanje organizma? Ima. Ja mislim da omega-3 masne kiseline su vrlo korisne jer nemamo svakodnevnu, da kažem, ne jedemo... Dajte da zapišemo. Ne jedemo ribu svaki dan, plavu ribu i drugi problem sa ribom danas je što je dosta često zagađena od strane metala kao što su živa, na primjer, i tako. Tako da omega-3 ima protivupalno dejstvo, insulinsku senzitivnost pospešuje. Zatim, antioksidansi generalno, D vitamin je jako važan, a to se lako proveri. Da li uvek svi kažu, svi su u deficitu sa D vitaminom, pa onda koliko jedinica treba piti, pa da li je to taj D vitamin ili nije. Hajde da to... Evo ovako, D vitamin treba proveriti uvek u godišnjem onom što se kaže kad radite laboratoriju, zato što treba da saznate, ako već jeste u deficitu ili ste na donjoj granici, kad uzimate suplementaciju, pa recimo posle 2 meseca treba da proverite svoj status. Možda ste uspeli sa nekom dozom od 1000-2000 internacionalnih jedinica da dovedete taj vitamin D u red. Imate jako puno ljudi kojima treba mnogo više da bi izašli iz deficita. Zato je bitno u početku proveravati vitamin D i vrlo brzo ćete znati koja doza vama odgovara. Naravno, ta doza se razlikuje jesen, zima, proleće, leto. Leti najčešće ne moramo da uzimamo, ali možda proleće malo, mislim, možda manje nego zimi i tako. Ali generalno treba da gledate da vam ne bude na donjoj granici vitamin D, nego da bude na nekoj sredini. To je isto jako važna interpretacija nalaza. Jer često kažete, ok, sam u referentnim vrednostima. Ja uvijek gledam kakvi su. Da li je na donjoj granici, da li je na gornjoj granici. I to je isto važno. Šta znači optimalno? Optimalna je neka sredina. Tako da treba da gledamo da nam bude na nekoj sredini. Što se tiče koja vrsta, K2 je važan vitamin da bi se taj vitamin D iskoristio, odnosno da bi on se inkorporirao u kostima. Tako da recimo konkretno kod osteoporoze, kod starih ljudi je možda taj oblik važniji. Jer K vitamin se proizvodi u crevima, bakterije ga proizvode. Tako da sve što smo stariji, mikrobiom je lošiji i K vitamin je manje dostupan. I možda je to razlog zašto bi trebalo
da bude u suplementu kao sa D-vitaminom. Kod mlađih ljudi to možda i nije potrebno. D-vitamin je dovoljan kao sam po sebi. Tako da treba gledati kako reagujete na vitamin. A, kapi? Dobro, to su A, vitamin i D. To se daje deci do... Ali znate šta, sada uzimaju i stariji. Pa dobro. Mislim, sve više im lekari preporučuju. Znam po moje mami, na primjer, ona nedeljno 25 kapi, recimo. Da, A vitamin ne može da bude loš. Dobro, pazite, to su sve liposolubilni vitamini. Šta to znači? Da se rastvaraju u masnoći. Što znači da ako preteramo u dozama, one mogu budu toksične. Za razliku od B vitamina, C vitamina višak izbacimo putem urina. Tako da ne zadržava se u telu i nisu toksični kao što mogu da budu ovi A, E, D vitamin, na primjer. Tako da treba voditi računa, ali kod starih ljudi najčešće je to i potrebno. Da. A selen? Selen, voditi računa, velike doze nisu dobre. Kod ljudi sa hipotirozom, sa smanjenom funkcijom žitne žlezde, sa Hashimotom, autoimunim oboljenjem, često je to terapija, makar 100 mikrograma dnevno. Dobro. I šta biste vi, kako biste vi definisali, šta je temelj dobrog zdravlja? Zdrava psiha, higijena spavanja, zdrava ishrana, i to da budete zadovoljni, to je jako važno. Pretpostavljam da ste vidjeli i to da trendovi sad poput detoksa. Jeste li pristalica toga? Da. Vrlo treba voditi računa kakav detoks, zašto je. Svaka detoksikacija, mislite sokovi, to pa se ne jede. Tako je, pa ne jedete 5 dana, samo se hranite sokovi. Mislim, ja nisam, na primjer, recimo pristalica toga, ali vidim da se i to propagira. Dobro, to rade mladi ljudi, oni su jaki i to mogu. Stari ljudi to ne bi mogli. Mislim, ne znam šta da vam kažem, to je opet vrlo individualno, ali svaki detoks zahteva i to da telo bude spremno za to. I jetra, i creva. Znači, kako vi sad pokrećete neku detoksikaciju, neke toksine, treba da ih izbacite. Jer utisak mi je da sve te restriktivne dijete, da nije dobro, čak i ako smršate tih, ne znam, 2-3 kilograma, mislim da kada se čovjek vrati u tu jednu običnu rutinu kako se ranije hranio, da će opet povratiti te kilograme. Ne znam, mislim, čovjek opet treba da sluša sebe. Da li vam se dešavalo da kada, ne znam, 3 noći za redom ne spavate ili ste izlazili ili ste možda pojeli pogrešnu hranu, popili nekog alkohola, da se možda sledeći dan i ne osjećate, baš vam se jede povrće i u stvari vam se ništa specijalno ne jede, ne jede vam se meso i to. Treba slušati svoje telo, jer to je neki prirodan mehanizam tela da se detoksifikuje. U takvim situacijama da, ali ne po svaku cenu. Po 7 dana. Mislim, znam ljudi koji su po 7 dana pili te sokiće pa im nije dobro, pa vrtim se u glavi i tako dalje. Danas teško ili lakše doći do tačnih informacija o zdravlju? Mislim, govorim opet zato što... Mislim da je lako doći, danas je lakše doći do tačnih informacija nego... Pa, lakše doći, samo morate prave resurse koristiti. To je, ja isto mislim, zato što digitalni prostor, što može da bude i saveznik, ali može da bude i neko ko je više izvor dezinformacija. AI, na primjer AI, ChatGPT često pravi greške, zato što se koriste neke osnovne, da kažem, osnovne verzije. Imate vi sad neke AI, odnosno artificial, kako mi to zovemo? Artificial intelligence, veštačka inteligencija. Ti, da kažem, programi koji su recimo baš za naučne istraživanja i tako. To, evo, ja opet pominjem mog sina sa medicine, njima je dato da to koriste. Ranije smo mi koristili Medline, Google Scholar, znači gde vi možete razne radove koji su publikovani da odmah pretražite. Sad imate AI koji će to da vam pretraži. Znači, postoje resursi koji su apsolutno legitimni, mislim, i treba da se koriste. Samo treba da znate da to ne koristite na klasičnom ChatGPT, jer često pravi greške. Treba da znate da koristite, a alatke su super, samo da ih koristite adekvatno. I da znate ko je za šta. Tako da, ali influencere da slušate samo nije, ja ne bi se na to oslonila. Da. A što se tiče, na primjer, u odnosu na svet, gde smo mi kada je reč o funkcionalnoj medicini? Pa, sad ću da vam kažem, generalno nismo toliko loši. Amerika tu prednjači, naravno, oni su i to počeli prvi pre mnogo godina. Velika Britanija u Evropi je definitivno tu lider,
ali imamo, sad dobro imamo Nemačka, ne znam, Francuska i kod njih se to malo drugačije zove, ortomolekularna medicina, drugačije je naziv, ali nema veze, pristup je isti. U Srbiji smo dosta, mislite, u odnosu na region dosta prednjačimo, to hoću da kažem. Tako da uopšte nismo loši, mislim, u odnosu na, kao što sam rekla, pre 20 godina. Ali kad ste sad pomenuli Amerika je prednjači, a opet oni imaju problem sa gojaznošću. Jeste. Ali to je velika populacija, mnogo ih ima. Hoću da kažem, imaju autoritete, određeni lekari koji se time bave. Oni su već, njih je nateralo situacija, njihova zdravstveni sistem da prosto, eto, uveli su na Cleveland klinici, na primjer, taj deo za funkcionalnu, baš zato što je to sad i u istraživačke svrhe koriste, baš zato što imaju toliko velike probleme. Što ne znači da je to toliko rasprostranjeno, razumete, ali postoje. Mada dobro, i kod nas postoje malo pa izađe neko istraživanje kada reči o našoj deci da su sve više gojazna. Jeste, to je strašno. Veliki problem. Uopšte i u zapadnoj Evropi, a i sad i kod nas. Ali hoću da kažem, u Srbiji, u odnosu na region, na primjer, mi imamo jako puno pacijenata iz cijelog regiona kada su u pitanju ove specijalne analize što radimo. Dolaze ljudi, rade, mislim, tako da su sve više svesni. I niste usamljeni više. Ne. Da, to je jako lepo. Da, to jeste. Evo imam brzu rundu pitanja za vas. Funkcionalna medicina i konvencionalna su protivstavljene ili komplementarne? Komplementarne. Najzdravija navika koju ste vi uveli sebi? Pa verovatno ishrana. Dobro. Ali odavno. Kafa, da ili ne? Ja mislim da da. Umereno. Šećer ili alkohol? Šta je veći neprijatelj za organizam? Šećer. Post koristan ili precenjen? A koji je post? Mislite post kao što je na vodi post? Pa ili govorite uopšte ne jelu pa samo pijete vodu? Pa ajde jedno i drugo. Post nije loš, zato što post dozvoljava da unosite, to je veganska ishrana. Ona apsolutno može biti jako zdrava, samo treba da vodite računa da svaki obrok sadrži biljne proteine, jer tu često manjkamo s proteinima. Da budete samo na vodi, to je teško. Dobro. Najprecenjeniji trend u zdravlju danas je koji? Najprecenjeniji? Da. Pa sad mi ništa ne pada na pamet. Ili imate vi nešto što mislite da je najprecenjenije? Najprecenjenije to je, pa ne znam, možda to, taj kolagen, da ćemo biti večno mladi. To. Aha, ili tako neki pojedinačni suplement koji u stvari nije dokazano. Pa može biti, da. Jedna stvar koju bi svako trebalo odmah da promeni. Ishranu. Dobro. Zdravlje danas postalo luksuz? Pa u principu jeste. Zbog stila života koji vodimo, da. Samo zbog toga. Inače, cenovno ne mora da bude luksuz. Razumete? Znači, vi možete da budete zdravi i da ne investirate previše u to. Znači, pa dobro, i to treba znati, jer ljudi ono kad pomisle... Jer vi koliko novca potrošite na grickalice, prazne kalorije, bolje usmerite to na zelenu salatu i na povrće sezonsko. Razumete? Tako da u tom smislu nije luksuz. Ali je luksuz da se čovek bavi time. Nekako ljudi kao da nemaju vremena da se bave time. Više sam na to mislila. Da, pa i ta fizička aktivnost. Možemo staviti, obujemo patike, šetnja svakog dana. Možete i kod kuće da radite vežbe. Evo, ja sad ne stižem u teretanu poslednjih mesec dana uopšte. Ja sam krenula kući da radim vežbe. Tako da... Dobro, sve se može kad se hoće. Tako je. Dobro, pa hvala vam mnogo na gostovanju, doktorka. Ja se nadam da smo malo onako razjasnili šta je funkcionalna medicina i kako funkcioniše. Bilo je vrlo zanimljivo, da. Hvala vam. Naša gošća bila je doktorka Milka Popović. Hvala.